Tokom emisije Pitanja gledalaca, voditelj Darko Tanasijević pročita je pitanje za Zvezdana Slavnića. Međutim, zadrugar nije dobro razumeo pitanje, pa je odgovarao kao da se odnosilo na Anu Đurčić, a ne na Anđelu Đuričić. Zadrugari su se smeli kada su shvatili da je Zvezdan pomešao bivšu i sadašnju devojku. Tokom tvoje bolesti, Anđela se nije odvajala od tebe, nije spavala i jela, samo je bilo bitno da budeš dobro, čak je i svoju bolest zanemarila. Da li si konačno svestan koliko vredi? Glasilo je pitanje. Nisam konačno svestan, ja sam uvijek bio svestan. To ponašanje me dovelo da kažem da neće biti mojih reakcija i uvreda dokle god sam ovdje. Još jednom je pokazala da je čovjek. Ja sam navikao da blejim po bolnicama u plafon. Ja sam razumeo da se priča za Anu, ali nema veze. Da je pitanje bilo za Anu, ovako bih odgovorio. Što se tiče Anđele, ona je bila apsolutno uz mene. Zaboravila je na svoju bolest. Bila je uz mene non stop, spavala je kako je spavala i slažem se sve. Skinula bi mi i ona temperaturu da zna, ali ima vremena. Sve pohvale za nju, pričao je Zvezdan.